A Bavanga ti je prorekla da ćeš biti jako uspešna. Pa, šta da ti kažem, znači, to su tako, ja sam imala dva proroka koji su bili zaista veoma krucijalni, bitni nekako u mom životu, ako mogu to sada da ispričam se u tu priču. Naime, ja kad sam bila, imala sam 14 godina, bila sam u to vreme, sa 14 godina nije se baš puno izlazilo, devojke nisu izlazile toliko, možda malo vikendom tu do 10 sati, to je kjuzo. Maksimum, da. I sećam se, s mojom mamom sam bila kod naše komšinice, teta Sene, kada je, znate kako u Bosni, to vrata se drže otvorena i došao jedan stariji čovek koji je zamolio za čašu vode. Ja sam brzo ustala, dodala mu čašu vode, rekla sam, evo ima, tu je doručak, evo tu je kafa i on je... zamola sam ga da uđe, da sedne, popije čovjek. Što vidim da je stariji čovjek, jel da? I on je pitao čija sam ja, a moja majka odgovorila, pa da se vidi da kao da je moja. I onda je ona rekao, vidite, kaže, ova vaša ćerka, ona će biti jako, jako poznata. Kaže, koliko očima vidi, toliko će, kaže, da ide daleko, koliko rukama raširi, kaže, toliko će, kaže, moći da uzme. I ja sam već tada pomislila, ja kažem, a dobro, ovo su neke tako gluposti, znaš, mislim, u sebi nemoguće. Ja niti sam jako lepa, niti sam smatrala da sam... Nisi se smatrala lepom? Ne. Pa ja ni danas uopšte ne zamišljam, ne razmišljam o sebi na taj način, zato što ne može da se živi od lepote. Mora se živi od rada. Kad je on rekao da ću ja biti poznata daleko, naširoko, e onda kad je rekao da ću biti poznata kao Tito, e onda sam rekla, ovo je totalna... Aj, marš napoje, vrati vodu što spopi. Ne, nego ovo je totalna glupost, znači ovo je nešto što je nemoguće, mislim, ne sme ni jedan čovjek da pomisli da možda bude poznat toliko. On je samo rekao, meni pogledao me i rekao mi, ja sam bolestan čovek, ja idem na Sremski front, bolim od šećerne bolesti, od dijabetesa, molim te, kada se to desi, seti me se, pomisli na mene i upali mi sveću. Ja ću sad da se rasplačem, koliko je to za mene prosto bio jedan emotivan moment. Jer to su stvari kada ste vi dete, prosto ne znate šta vam sudbine i kakve izazove vam prosto sprema. Ja se njega i dan danas sećam i uvek. Jesi mu zapadala sveću? Uvek ga se setim, da. Eto, nevjerojatno priča. Da. A drugi prorok? Drugi put je bilo kada sam pevala koncerte u Bugarskoj. Mi smo tada spavali po vilama bivšeg Todora Živkova, koji više nije bio, da li on bio tada predsednik ili premijer, više ne setim, nikad nisam pratila te političke situacije. Mi smo pevali, znači mi smo bili u vili, pokupili nas helikopterom, ideš na koncert, otpaš koncert na velikom stadionu, vratite se helikopterom, vratimo se u vilu i tada dođu i kažu meni, vi morate, kaže, da odete kod Baba Vange. I to je, znate kako, kad ste jako mladi, prosto se čovek na neki način plaši da vam neko kaže šta ćeš da čuješ, da. Ja sam spavala na šećeru, rekli su mi da spavam na šećeru, stavila sam taj šećer ispod jastuka i naravno celu noć oka nisam uopšte sklopila, jer ništa mi nije bilo jasno. Jednostavno, rekli su da bi trebalo da odem. I ja odem tada kod Vange, to su bili takvi redovi ljudi koji su dolazili, koji su bili tamo, verovatno su dolazili ljudi koji imaju neku tešku životnu muku. Ja sam gledala neko da se obučem, da me ljudi ipak ne prepoznaju
Jer, znate kako, nikad nisam volila da idem preko reda, da preskočim sve ljude. Kupila sam mu jednu lepu svilenu maranu, pošto sam čula da je ona slepa, i kupila sam mu jedan lep mali privezak, zlatni, da, jer vi prvo platite. Ona je bila pod zaštitom države i u državnoj organizaciji, čitave te priče, da njoj dam lično neki poklon. I ona mi je rekla, a ti li si lepa Brena? Ja kažem, ja sam, dala sam je te poklone, i ona kaže, pre 5 godina sam napisala da u mojoj knjizi da ćeš se ti pojaviti i da ćeš sleteti s neba, da će sleteti žena srebrno-plave kose koju će narod Bugarske voleti jednostavno kao svoj. Naravno, sve to za mene bilo na neki način veoma emotivno i sa nekom zebnjom, sa nekim malim strahom. Nisam se ja plašila, ali prosto nisam osoba koja sam volela da imam projekciju čitavog svog života. Da. I nisam uopšte osoba koja volim da se bavim i da idem sada to da tražim. Jer ja nekako mnogo radim i nisam izbjegla nijedan svoj pad. I da mi je neko rekao, nemoj to da radiš, ja bi to radila, jer sam ja veoma tvrdoglava osoba, jer ja moram da padnem, ja moram da osetim bol, ja moram da osetim svoj sobstveni, lični poraz, da sam pogrešila. Ja ne mogu nikoga da krivim za to, ali ja sam osoba koja će se isplakati, ustati, naučit ću lekciju i ja ću da krenem dalje. Znači, takva sam ja. I onda mi je ona rekla da ću se udati za čoveka koji nosi belu uniformu. Ja kažem, kako sad ja... Doktor na prvu, ja kažem, čovjek je rekao hirurg. Tako je, a šta, pekar... Pekar, mesar. Mesar. Ja kažem, ne, ovo je sve... Mislim da ovo nema veze, ja ću da ispoštujem čitavu tu priču. Kao što sam ispoštovala i ovu priču kad sam imala 14 godina. I... Onda mi je rekla, ti ćeš, kaže, napravit ćeš jednu kuću, veliku jednu zgradu, gde će svi koji pevaju, koji sviraju, mnogo ljudi, to ćeš, kaže, da radiš godinama sa svim tim ljudima. Ja kažem, ja jedva čekam da odem kući da više nikoga... I tako je nastao Grand. I tako je nastao, u stvari nastao je Grand. Onda mi je rekla da... ću samo imati mušku decu. Ja kažem, kako neću imati devojčicu? Kaže, ne. Ti ćeš samo da radiš mušku decu. I šta mi još rekla? Rekla mi je da ću u zrelim godinama da radim fantastične poslove. Da će to biti nešto... Ali ovo tome ćemo vrlo vrlo, ok, dobro, završi. Da, da će to biti nešto čemu ću ja biti veoma posvećena, da ću veoma uživati kao što živimo ovome. I rekla mi je ovako, kaže, iduće godine, kada dođeš u septembru mesecu kod mene, ja sam rekla, molim vas, ja moram da vas prekinem, ja iduće godine ću se odmaram godinu dana, ne želim da radim, pa makar bila predsjednik sveta, kraljica sveta, makar bila, ne znam koja bi to sad bila titula. A ona se jako nasmijala, onako slatko, i tako me potapšala po ruci i kaže, iduće godine kad dođeš u septembru, pravo dođi kod mene. A kaže, dok si živa, bit ćeš lepa Brena, dok si živa, pevat ćeš, i dok si živa, kaže, uživat ćeš u tome zato što je to tvoja sudbina i zato što je to tvoja karma. Bravo. Ali ja kada je priča Baba Vange, ovaj što stoji u redu, dolazi on, kaže, Baba Vanga, a ti sad nećeš ući jer mora lepa Brena. Ovaj kao, jes, lepa, i stvarno muđe lepa Brena. Ok, to bi ja radio sa Baba Vanga, bio u tom trutku, ali, pa ne znam da dolaziš i kao to je.